Život nije mazio Zoricu Teslu. Svoj rodni Kordun morala je da napusti u Oluji zbog ratnih dejstava i onda se našla u Kraljevu. Podstanarski život, bivstvovanje u stanovima za socijalno stanovanje i borba za ćerku koja je 100% invalid obeležilo je poslednjih 30 godina Zoričinog života. Čini se da su joj se crni oblaci malo razišli, kupila je kuću u Metikošima preko Ministarstva za brigu o selu, a zahvaljujući fondaciji Veruj, život je lep iz Novog Sada i majstorima iz kraljevačke firme Limkos, vratila joj se i vera u ljude. Ja sam samohrana majka, evo invalida 100%. Živjela sam u socijalnom stanu 19 kvadrata, tražila sam kuću, veći prostor sam tražila, išlo je preko države ovo za 10.000 evra, konkurisala sam, dobila sam, našla sam preko društvenih mreža, preko Bojana Šmigića, fondaciju, vjerujte, život je lep. Znači, firma koja je Limkoš, Bojan Šmigić koji je tu glavni, on mi je pomogao, s njim sam se čula, s njim sam kontaktirala, fondacija je donirala, ljudi su radili, znači rade svakodnevno. Ja sam se oduševila jer nikad nisam ovako nešto doživjela od nikoga, znači malo mi je, izvinite, teško, ali... sad ću imati veći prostor, imat ću dvorište, imat ću da držim nešto svoje, da imam neki veći prostor za ovo dijete i vidite evo kako je situacija, znači teško mi je da pričam jer nisam doživjela još od nikog ovo, zahvaljujem se Bojanu Šmiguću, Bobanu, Zoranu i mnogim njegovim ljudima koji rade, znači svaka čast, hvala im. Uskoro će ova kuća biti gotova kako i momci rade. Jeste, rade odlično. Znači ja sam presrećna, stvarno su ljudi od reči, rade svaki dan, znači dođe ujutro, uveče odu, tako da je stvarno ekstra. Ja sam prezadovoljna s njima. Ovi momci iz firme Limkos rade punom parom i bit će ovo sasvim lep životni prostor kada budu završeni radovi. Fondaciji Veruj, život je lep i firmi Limkos, ovo je čak peta humanitarna akcija na teritoriji Kraljeva, a rade po celoj Srbiji. Bojane, evo vas ovde raditi jedan humani posao, pa recite mi šta ste zatekli kada ste došli ovde u kuću? Pa u katastrofalnom stanju kuća je bila. Baš je zapuštena, totalno imala prozore vrata i onda smo mi preko fondacije iz Novog Sada, Veruj život je lep, skupili novac, a mi smo samo radove, eventualno naše izveli radove. A u vrednosti od 500.000 dinara je materijal kupljen za adaptaciju kuće, porodice Tesla. Koliko već dugo radite? Pa 10 dana radi. 10 dana radnih, po 7 radnika, 5 kako, koji dan. I kad planirate da završite ovu kuću? Pa nadamo se u sljedeći četvrtak će bude gotovo. A vaša firma radi te akcije? Radi većinu. Radili smo u Kraljevu već par kuća do sada. Zorica živi od tuđe nege i socijalne pomoći koja iznosi 6.000 dinara. Zbog toga Zorica, kad god može neko da je pričuva ćerku, ide u nadnicu. Ovo je teška životna priča koja pokazuje da je majka spremna na veliku žrtvu zarad svoje ćerke, ali s druge strane, ovakve životne situacije na videlo izbace humane ljude i poput momaka iz firme Limkos i devojaka iz fondacije Veruj, život je lepo.